O kome ti to kafu nosiš u krevetu? Meni u nogu. Bravo, bre. Neki se prijavili, ali ostale mogu da dam još jednu tebi ili Bobanu dogovoriti. Jel to ono... Samo još jedno. Kuvana kafa. Nemamo ne. Ma ne, ne, ja ću ono kapućino sa vanilom. Ja ću da uzem. Sve sa prozora! Ali uzet će ti neku kafu, ne razumiješ. Ja ću. Sve sa prozora, nek si skine sa ostalo. Jel mogu tih, a? Pazi da ti nije vrelo. Ko pre? Draga, evo ti ovde. Da si mi živa i zdrava. Hvala, Maja. Molim. Sad ću novu još da kuvam. Hoću novu. Hoćeš kafu novu da stavim? Tursku. Nemamo li? A kako se to sprema? Za ovo, za toplo vrijeme. Ali koliko, koliko kašičica stavljaš na jednu šalu? Dve, jednu? Puna, super. A da, okej, okej. Pa nemoj samo za mene da se mučeš, Majo, da... Nema problema. Šta ti je? Ovo je stari kolo. Meni, Christmas.